se tiče ove konkretne vaše pitanje oko Knjaževačke ulice, da? Ja sam dobio informaciju od mog pomoćnika da je takođe i on, odnosno mi, da smo stupili u kontakt sa... Nema ljudima, deca gde da idu. Sa ljudima iz koridora. Ja ću sutra da im pošaljem jedan zvanični dopis. Eto, traži. Raspoložni su da izađu u susret. Ne da su raspoložni, to im je i obaveza, ali da tako kažem... Miuk je pomenuo preprojektovanje nešto. Imaju sluha, znači napravit će se tamo po mojim saznanjima trotoari i rešit će se ti problemi sa denivelacijama. Mi smo imali tamo problema sa izvođačima radova, oštećivali su nam kanalizacionu mrežu, ali to je neki već drugi problem. To je već naše javno preduzeće saniralo i tu i prema selu Blato. Tako da imamo komunikaciju sa njima, mislim da će se rešiti, ali je veoma bitno, stvarno je veoma bitno da dobijemo inpute ljudi, od ljudi koji tamo žive, sa kakvim tako se problemima susreću i zbog toga ponavljam, dva člana gradskog veća, Dejan Ranđelović i Sreten Savo su zaduženi za mesne zajednice.